Miona Jovanović imala tajne nastupe pre Elite 8. Nenad Aleksića pobesneo zbog ove informacije. Miona Jovanović sanja o karijeri Teje Tajrović. Anđela Đuričić je u sinoćnoj emisiji Pitanja novinara najstrašnije isprozivala Mionu Jovanović zbog veze sa Nenadom Aleksićem Ša, ali i zbog glasovnih sposobnosti, koje Đuričićeva ni dan danas nije zapazila. Najpre se Ša obračunao sa Anđelom, a onda je reč dobila Miona, koja nije želala preterano da se pravda, s obzirom da joj reper neprestano upada u reč. Pa tvoja baba je pričala isto kao ja, rekla je Anđela. Ne mogu ovog skočka da slušam, rekla je Miona. Ja sam bez moje jedne veze bila treća, a ona je nakon tri dečka ispala, rekla je Anđela. Ona može da peva u tuš kabini, kao i ovo leto što je pevala. Ja stavljam prst na uši, taj ne bih čula, odgovorila je Anđela. On je svojom novom pesmom najavio povratak i njeno lansiranje, rekao je Darko. Ma daj molim te, ta pesma im nema 20.000 pregleda ukupno, rekla je Anđela. Ti si nasilnica i zato si diskvalifikovana, rekao je Nenad Aleksića.